A u nastavku emisije pričamo o saobraćaju. Tačnije, učenici osnovne škole iz Omoljice pobednici su finalnog republičkog takmičenja osnovaca na takmičenju Šta znaš o saobraćaju, koliko je bilo teško doći do ovog rezultata i koji sada takmičenje očekuje u narednom periodu, saznaćemo upravo od njih. Oni su moji današnji gosti, tačnije sa mnom su Stefan, Hana, Lazar i Milica i njihov mentor, profesor Miodrag Tasić. Želim vam dobar dan i dobro vam došli. Hana, da krenemo od tebe, ti si osvojila prvo mesto u B kategoriji u pojedinačnom plasmanu, pa eto na početku nam kažeš da li je bilo teško doći do ovog rezultata. Bilo je teško, konkurencija je bila velika, ali uspeli smo. Bilo je super. Šta ti je bilo najteže u toku takmičenja? Gde si mora najviše da se skoncentrišeš? Poligon praktičnog ponašanja. Bio je težak, ali zanimljiv. Lazare, koji su tvoji utisci? Da li je bila konkurencija teška? Sa kakvim utiscima se vraćaš sa takmičenja? Utisci su prelepi kada sam saznala koje su mesto. Tamo na poligonu najteže je bio poligon spretnosti, ali mi je bio tamo i zanimljivo. Milice, ti? Pa, tokom celog takmičenja je vladala neka napeta atmosfera jer je konkurencija bila dosta velika i stvarno je bilo neizvesno sve do kraja takmičenja koje će koje mesto osvojiti. Međutim, svi smo jedne druge podržavali ako bi neko napravio grešku ili nešto tako. Nismo dozvoljavali da neko postane tužan zbog neke greške ili tako. I na kraju je sve prošlo kako treba. Koliko znači cela ta podrška i mentora, ali i ostalih drugara iz tima? Pa znači dosta, jer tamo nema samo jedan poligon, već ima tri. Ako neko pogreši na prvom, ako nema podršku, pogrešit će i na sledećem. I onda je ta podrška dosta bitna što se tiče neke psihičke spremnosti za sledeći poligon. Stefane, koji su tvoji utisci, kako je tebi bilo i da li si ti očekivao ovako dobar plasman sa ovog takmičenja? Pa mogu samo da se složim sa svima i naravno da smo očekivali jer toliko puno smo se trudili i vežbali i ovako nešto je bilo očekivano, iako je bila jako velika konkurencija, kao i svako takmičenje, bilo je teško, napeto do samog kraja, ali eto, uspeli smo. Naravno, uz mnogo truda i volje i želje. Koliko truda je to bilo? Koliko vrednosti se spremali za ovo takmičenje? Kako su izgledale te pripreme u suštini? Pa, krenuli smo sa pripremama još u februaru. I prvo smo morali da budemo prvi na opštinskom, pa na okružnom takmičenju, da bismo tek stigli do republičkog. I eto, na republičkom smo uspeli da ostvarimo rezultat. Od februara smo se spremali, skoro svaki dan smo ostajali u školi do 5 popodne i vežbali oba poligona i testove svaki dan i kući naravno sami. I bilo je očekivano da postignemo ovakav rezultat. Koji deo je bio tebi najteži? Pa verovatno poligon praktičnog ponašanja, pošto on nije bio na opštinskom i na okružnom. I pogotovo za Lazara i za Hanu. Ovo je njima bilo nešto novo, Milici i meni nije, pošto smo već išli na republičko, ali bilo je teško baš. Ali uspeli ste, ceo trud i rad se isplatio na kraju. Pa. Profesore, pretpostavljam da ste veoma ponosni i srećni zbog ovog rezultata, a naravno ponosni na ceo ovaj tim. Svakako sam ponosan na ovake učenike. Milina je bilo raditi sa njima. Ono što je najvažnije istaći, da stvarno nije bilo lagano. Radili smo, kao što je rekao malo pre Stefan, izuzetno dosta i dugo. Cilj nam je bio da stvarno osvojimo sve što se moglo osvojiti. Mislim da smo u tome uspeli. Možda bi rezultat bio još bolji i jači. Imali smo jedan peh, Milica i Stefan su pred samu vožnju tog poligona spretnosti kojom oni pričaju dobili temperaturu, tako da su pod temperaturom vozili, zato Milica treća, on izgubio par bodova koje mu nije dozvolilo da bude prvak države, ali kažem da je stvarno veliki rezultat napravljen, naročito ako se uzme u obzir da se prvi put desilo, ja se ovim poslom dugo bavim, da iz jedne škole Južnobanatski region čine sa 4 učenika iz jedne škole i da budemo prvaci države
gde učestvuje 28 okruga. Koliko je to teško, mogu vam samo reći da je izbor u školi u kojoj ja predajem, u osnovnoj školi Dosta Bradić Omonica, za ovakve učenike je izuzetno mali, jer mi nemamo 1200 učenika, nego mnogo, mnogo manje, za razliku od drugih beogradskih škola, novosadskih i nekih drugih škola gde su je izbor za ovaj rad mnogo veći. Mislim da je ovo izuzetan rezultat i da stvarno sve čestitke devojčicama i dečakcima koji su stvarno napravili ovo što treba. I to je samo dokaz da se da vredno i dobro radite sa njima, čim dokaz su naravno ovi rezultati. Pa nije ovde u pitanju, svi govorimo o radu. A rad je jedan od uslova. To je veoma važna stvar šta treba i kako preneti deci da bi to znali usvojiti i primeniti. Ako vam kažem da je u ovom ciklusu takmičenja učestvovalo preko 300.000 dece iz čitave Srbije, a da su oni bili prvi, onda to pokazuje šta su sve trebali da prođu, da nauče i da se uradi. Ovo je specifičan, najveće takmičenje koje organizuje Ministarstvo prosvete u Srbiji. Kad kažem malo pre koliki je broj učenika učestvovalo, to pokazuje stvarno ozbiljno takmičenje. Jeste, da. A pošto smo se već rekli na samom uvodu da je ovo 53. znači 53 godine se takmiči u ovoj oblasti, zašto je ona važna i zašto ja želim i insistiram na ovom delu, jeste znati sami da Agencija za bezbednost saobraćaja u Srbiji non-stop govori o tome da su najugroženija populacija deca u saobraćaju. Mi upravo to i radimo, promovišemo i stičemo znanja o samom tom delu saobraćaja. Tako da mislim da su oni dovoljno dobro stekli na znanja. Mogu vam slobodno reći da od velikih broja vozača mnogo više i bolje poznaju pravila u saobraćaju nego sami vozači koji voze. Nadam se da će to primeniti i kod svojih bližnjih i ostalih, a takmičenje je vrlo specifično i jako teško. Kad kažem teško, sastoji se iz tri dela. Prvi deo je provera testa znanja i poznavanja propisa i pravila. Gde su učenici od 100 bodova imali svi 100 bodova. Zatim imamo test, odnosno vožnja bicikle koja se ogleda u poligonu spretnosti, koji je izuzetno težak. I treća, poligon koji je izuzetno važan i koji je dominantan u Evropi, to je poligon praktičnog ponašanja u saobraćaju. Taj poligon, deca ne znaju uopšte kako izgleda. Znači, dođe se ispred poligona i deca treba da voze. Što znači, postoji saobraćajni znakovi, postoje različite saobraćajne začkuljice u kojima se mi nalazimo, od kružnog toka, jednosmene, dvosmenih ulica, pešački prelaze i nije druge stvari. Oni sve to treba da prepoznaju. Sudije su vrlo rigorozne i daju negativne bodove. Ako vam kažem da su od 300 bodova ovi učenici osvajali po 10-25, to vam pokazuje koliko su bili spremni da su ovo zaslužili i što jesu. Naravno. Sada vas očekuje evropsko takmičenje koje će biti organizovano u Zadru u Hrvatskoj. Da li se spremate? Kakva su očekivanja sada od ovog takmičenja, Stepane? Pa, Milica i ja ne možemo da učestvujemo više na evropskom takmičenju, pošto to je takmičenje isključivo za B kategoriju. I da smo B kategorija ne bismo mogli, pošto smo već bili na tom takmičenju, a dozvoljeno je samo jednom učestvovanju. Vi ste 2019. je li tako bili, osvojili treće mesto, je li tako, na takmičenju? To je jedno veliko iskustvo i zato mi je drago što su prošli Lazar i Hana. Lazar i Hana će nam reći, da, kakva su očekivanja i da li su već krenule pripreme i za evropsko takmičenje, ipak je to jedna ozbiljna manifestacija, ozbiljno takmičenje. Lazare? Pa nismo još krenuli da vežbamo, krenut ćemo da vežbamo tek, pošto to takmičenje počinje tamo u septembru,
7 dana ranije ćemo otići u Beograd i tamo ćemo imati neke pripreme. Uh-huh. Ana, koje su očekivanja? Jel će biti ponovo prvo mesto? Pa nadamo se, nadamo se. Kako, to će pretpostavljam biti mnogo ozbiljnije, ozbiljnija priprema i ozbiljnije takmičenje? Biće veća konkurencija, ali pokušat ćemo. I verujem da ćete i uspjeti. Milica, eto, kao što sam i rekao, 2019. ti i Stefan ste osvojili treće mesto na Evropskom prvenstvu u Ženevi. Kako je to tamo bilo, koji su tvoji utisci tog takmičenja, ipak pretpostavljam da je bilo veoma ozbiljno. Pa nas dvoje smo bili tada peti razred i nije nam bilo jasno, nismo bili svesni da smo mi zapravo članovi reprezentacije Srbije, da predstavljamo našu zemlju, jer je to bila jedna velika stvar i još uvijek jeste jedna velika stvar. I stvarno je nama to bio jedan vid zabave. Mi smo tamo pričali na stranom jeziku i upoznali smo dosta prijatelja iz drugih zemalja, sa njima smo komunicirali kako smo znali, jer smo slabo govorili engleski jezik tada. I stvarno nam je bilo lepo i to je jedno iskustvo koje se pamti stvarno do kraja života. Tako je. Kakav je bio osjećaj kada ste saznali da ste osvojili treće mjesto? Joj, pa stvarno nismo očekivali. Pre svega mi smo mislili da smo dosta grešaka napravili koje bi nas koštali tog trećeg mjesta. Međutim, kad su prozvali nas, bili smo u šoku, da tako kažem. Međutim, kasnije smo procesuirali sve to i zapravo bili svesni uspeha kojeg smo napravili. Profesor, kao što sam rekao, to takmičenje je mnogo ozbiljnije, a vi imate dosta iskustva u tome, s obzirom da je to već 6 godina vodite tačnije učenike na Evropskom prvenstvu. Upravo tako, kao što je rekao malo pre Lazar, sada je jedna faza malo opuštanja, moraju prvo završiti školu, a onda posle toga ćemo krajem augusta krenuti polako sa odgovarajućim uvodnim delovima priprema, zatim ćemo zajedno otići u Beograd, 7 dana se spremati i očekujem da ćemo se spremiti izuzetno dobro i očekujem da ćemo, ako ništa drugo, bar ponoviti uspjeh iz Ženeve, a imamo velike šanse da napravimo i bolji rezultat. 2 godine evropsko takmičenje nije bilo organizovano, jel tako, zbog nije bilo organizovano situacije zbog sa koronom? Korone, tako da mislim da ćemo sada imati više entuzijazma i mi i deca i da ćemo se spremiti. Već sam ih uputio da je taj sedmodnevni period priprema izuzetno težak, to mogu da vam potvrđuje Milica i Stefan. Radi se po 14 sati i mislim da stvarno nije malo naročito za ovaj uzrast 12 godina, ali sve se da izdržati. Mislim da ćemo se vratiti sa jednom od medalja. Verujem da će tako i biti, onda vas očekujem da nam dođete ponovo u studiju, da nam eto prinesete utiske iz Zadra. Za sam kraj ostaje mi da vam se zahvalim na izdvojenom vremenu što ste nam došli, da vam poželim puno uspeha u narednom periodu, pogotovo vama na evropskom takmičenju i da bude naravno zlatna medalja. Može? Može. Hvala vam. Hvala vam. Hvala vam.